o tome da u svemu treba slediti put razuma i rasuđivanja, a ne povoditi se za beslovesnom pohotom. Prvo, u svim stvarima i u svim delima neka te uvek predvodi pravi razum i rasuđivanje, i ti se nikada ni u čemu nećeš prelastiti, bit ćeš iznad svake prelasti. Kao što se spoljašnji predmeti ne mogu gledati bez očinjeg vida, tako se i unutarnje duhovne stvari mogu shvatiti samo razumom i umnim rasuđivanjem. Drugo, ne počinji i nikada ništa ne čini dok, sjedinjuši se molitveno s Bogom, ne prosudiš. Jer ništa čoveka ne čini tako postojanim i uspešnim u svim stvarima kao pravi razum i rasuđivanje. Razmišljaj o zakonu dan i noć da bi napredovao kuda god pođeš, rekao Gospod Isusu Navinu, glava 1. 3. Kao što slepi ne ide bezopasno, tako ni bezumni nikako dobro ne čini. Stoga se ne podčinjavaj plotskoj pohoti i želji, već sledi uvek i u svakoj stvari samo jedan razum i rasuđivanje. 4. Osnovni uzrok Adamovog pada, kako je rečeno, jeste nerasuđivanje. Da je on prosudio o datoj mu od Boga zapovesti, da je sledio razum, ne bi ni počinio prestup, ne bi se prevario da okusi od zabranjenog drveta. 5. Sledeći razum i rasuđivanje niko ne može pasti. Ako nema istinitog razuma, ne može nikakvo dobro da učini. Kako je početak i koren svakog greha bezumlje i beslovesno nepoznavanje sebe, tako je početak i koren svakog dobra pravi razum i rasuđivanje. 6. Onaj ko je telesno slep, na svim svojim putevima se spotiče mnogo i na razne načine. Tako i onaj ko nema pravog razuma i ne postupa sa rasuđivanjem, uvek korača tamom beslovesja i greha. Ako je poznao sebe i ugleda umnu svetlost, uvek i u svemu prolazi bez prepreka. 7. Šta je greh? Dejstvo plotske pohote. A šta je dejstvo plotske pohote? Ništa drugo do bezumlje. Niko ne greši kao onaj koji se nalazi u bezumlju i nerasuđivanju. Svako dobro začinje se u razumu, a svako zlo u bezumlju. 8. Svakom grehu uvek prethodi bezumlje, a dobrodetelj i dobročinstvo predvodi razum. Nerazumnost nikada čoveku neće dati mira i potpune utehe, ako sam razum svojim prosvećenjem ne uspokoji i ne uteši dušu. Kao što slepi ne može da bude spokojan dok ne vidi svetlost, tako ni bezumnik ne može da se smiri sve dotle dok ne dođe u razum. 9. Zato razum i rasuđivanje treba ceniti više od svih dobrodetelji, jer u razumu i rasuđivanju leži početak i uzrok svakog dobra, jer i dobrodetelj ne može biti prava dobrodetelj ako je pomoćnici i rukovoditelji ne budu razum i rasuđivanje. 10. Kao što je od svih prirodnih čula, čulo vida najprevashodnije i najradosnije, tako i svemu mislenom i pojmljivom najvažnije mesto ima i najveću utehu pruža razum i poznanje svih tvari. Eto u čemu je život večni, eto kako se rađa i nastaje patnja. Glava 6. O tome da je potrebno pridržavati se posta i u svemu biti uzdržljiv. Prvo, ako želiš da stekneš istinski razum i da nesmetano pobediš sve strasti svoje, uvek se drži posta i uzdržanja, ne robuj plotskom sladostrašću da ne bi uzalud pogubio sav život svoj, pogružen u tamu beslovesja i tako primio platu lišavajući se nagrade na nebu. Drugo, na svaki način se kloni prejedanja i opijanja, jer je u njima početak i koren svakog greha, u njima pobuda na blud i nečistotu, u njima je priprema za večnu patnju. Neuzdržanje rađa svako zlo, zbog njega se praotac naš Adam tužno lišio raja i dopao smrti. Od prejedanja i pijanstva proizilazi tegoba duše, pomračenje razuma, plotska pohotljivost,
svagdašnja borba, lak pristup demona i otuđenje od božanstvene ljubavi. Treći. Prejedanje i napijanje donose ne samo duši štetu, već i telu bolest, a uzdržanje i trezvenost ne samo duši korist, već i telu zdravlje i lakoću življenja. Prejedanje i opijanje uskraćuju ne samo večni život, već i ovaj vremenski, istovremeno usmrćuju i dušu i telo, uopšte čine čoveka nepotrebnim Bogu i ljudima. Privremena slast priprema čoveku večnu tugu ako se ko bezumno prilepi za nju. Uzdržljiv i trezan život, raj na zemlji, a razvratan i grehovni život, pakao na zemlji i preteška patnja. Četvrto. Pobeđuj slasti i ovladaj njima, da te one ne bi pobedile i zavladale tobom, ako želiš slobodno da dostigneš večno blaženi život. Onome ko pobijedi, rekao je Gospod, Otkrovenje 2.7, daću mu da jede od drveta života koje u raju Boga moga. Još, trudite se ne za jelo koje prolazi, nego za jelo koje ostaje za život vječni, jer ti jelo ne koristi ništa. Jovan 6.27-63. I zato ne polaži previše nadu na ono što ti je dato na kratkotrajno korišćenje, već u Bogu traži istinsku utehu koja će s tobom večno prebivati. 5. Čuvaj se u svemu preteranosti i nedovoljnosti. U svemu se drži prave i razumne mere. Ako želiš da lak nađeš duševni mir, uvek i u svemu budi uzdržljiv. U neuzdržanju nikada nećeš naći mira i spokoja. Znaj, ako bi najslađa hrana bila pomešana sa otrovom, ti je ne bi jeo, ako ne bi želeo s njom smrt da okusiš. Ne bi hteo ni da se dotakneš nje. 6. Preziri zasićavanje stomaka da ne budeš zgrabljen i svezan uzama strasti. Pobeđuj žudnju i žeć plotske slasti i tereta duševnog ćeš se osloboditi i hrane božanstvene nasititi. Jer ko se ne odrekne malog uživanja, imaće da postrada od većih nevolja što donose strasti. Ako izjednačiš plotsko uživanje sa uzaludnošću, ugađanje telu sa tegobom, privremeno zadovoljstvo sa duševnim bolom, znaj da više nećeš poželjeti da se time prevlašćuješ, jer propadljiva slast nije slast, već čemer duši. Ugađanje telu nije uživanje, već izazov i breme. Privremena uteha nije uteha, već tuga i bol. Nije carstvo to nebesko, već lišavanje njega. Jer carstvo Božije nije jelo ni piće, nego pravednost i mir i radost u Duhu Svetome, veli apostol. Poslanica Rimljanima 14.17. 7. Ne priklanjaj srce svoje k zemaljskim slastima, jer su one privremene i truležne, i radost svoju ne polaži na piće i na zemno jelo, već teži boljem u Bogu, nebesnom. Ako bi se ti sada obilno i nasladio svim jelom i mnogim pićem napojio, ipak ti ne priliči da srce svoje k njima priklanjaš, jer njih s tobom u večnosti neće biti, jer je sve zemaljsko privremeno, a samo je nebesko večno i neprolazno. 8. Um neka te vodi kroz sav život tvoj, od rane mladosti, a prisjeti se koliko si hrane i pića još odavno uneo u sebe i vidjet ćeš da se nijednom nisi ni zasitio ni napio zauvek. Sve je iščezlo kao da nikada ni postojalo nije i sada nemaš koristi od toga, čak ni sećanja. I kao onda, tako i sada, da se svom hranom i pićem nasladiš, ništa veliko nećeš dobiti. Osim samo štetu, i svaki put kada sebe slastima ispuniš, izazvaćeš te gobu u duši i obnovljenje strasti. Stoga ne traži sebi takve plate ovde, već svu svoju nadu polaži na nebesku nagradu. 9. Odbacuj privremena telesna uživanja, da se ne bi lišio večne naslade i da ne bi izgubio večni život. Ugađanje plotskim željama nije ništa drugo, već teret za dušu i mora za savest. Tu nema toliko utehe koliko tuge, ne toliko sladosti koliko zatim gorčine. Ništavna je ta uteha koju istog trena sustižu bol i patnja.
10. Oni koji se pokoriše jelu i piću, ništa dobro i dostojno sećanje u svetu ne učiniše, već zanevši se sadašnjim životom, učiniše sebe nedostojni večnog života i uništiše sećanje na sebe među dobrima. I zato ako jedeš, jedi bez pristrašća, ako piješ, pij bez želje u srcu, jer nije ovde tvoje savršenstvo. Sve ovo će proći i uskoro se promeniti. Glava 7. O tome da se ne treba počinjavati plotskom sladostrašću, već uvek tražiti duhovnu utehu u Gospodu. 1. Kad raste bogatstvo svih zemljih slasti, ne dajte da vam srce prione za nje, veli prorok, Psalam 62. Zašto da svoje srce priklanješ tome, kad ti to nije zauvek dato i donosi ti ne korist, već štetu? Jer ti si ne jednom iskusio i uvideo da svaka privremena slast rađa gorčinu, svaka plotska naslada veže dušu i stvara u njoj svagdašnju pometnju i nespokojstvo. 2. Ne budi lakom u onome čime si se više puta sladio do presitosti i čime si ne jednom opteretio srce i dušu svoju. U jelu i piću, u snu i svemu ostalom uvek neka te predvode i pretiču pamet i rasuđivaće, da se ne bi rasuđivanje, da se ne bi u svakdašnjem zaboravu često spoticao i potpao pod svako zlo. Uzdržavaj se od plotske pohote, da bi zauzdao svako zlo. 3. Ne traži utehu u privremenim slastima, već traži večnu i neprolaznu nasladu u Gospodu, tvorcu svega. Nemoj se počinjavati beslovesnom sladostrašću, što veseli usta i grkljan, već blagorazumno uzimaj samo neophodnu hranu. Jer ako se počiniš plotskom sladostrašću, onda ti ono, vezavši te svojim uzama, nikada neće dati mira i spokoja, nego će te bedno zagnjuriti u sve strasne ponore. Upamti do čega obično dovode slast i pohota plotska i ne želi više da se njima prelašćuješ. 4. Verujem da si ne jednom, već više puta oprobao plotske slasti. Poznato ti je kakav teret donosi svaka plotska slast, kakvu tugu izaziva svaka zemaljska uteha, ali se uvek zbog zaborava prelašćuješ i kaješ se samo onda kada osjećaš bol i muku, a kada to prođe, opet se vraćaš na isto, kao pas na svoju bljuvotinu. 2. Petrova 2.22. Uzalud se obraćajući. Takva je snaga tvoje neosjetljivosti i slepila. 5. Ako ne poživiš nebeski, ne očekuj da ćeš se bez truda uzvisiti, zadobiti nebo. Ako ne zagospodariš pohotama i beslovesjem, nećeš naslediti carstvo nebesko. Ne varajte se, rečeno je, ni bludnici, ni lopovi, ni pijanice neće naslediti carstva Božjega. 1. Korinćanima 6.9-10. Jer ko ovde što stekne, to će i tamo biti s njim. Kako je ko ovde imao nameru i trud, tako će se određenje i tamo ispoljiti u njegovoj duši. Stoga odgoni od sebe snažnu želju da se predaješ besmislenom sladostrašću, da tako ne bi primio platu svoju i da ne bi čuo ove reči. Primio si dobra svoja u životu svome. Luka 16.25. Nije to za tebe novost i nije ti nepoznato. Nisi samo jednom ti naneo time sebi tugu i pometnju. 6. Podnosi neznatnu žudnju za jelom i pićem na koji te postiče neobuzdani demon proždrljivosti, da ne bi primio dvostruku štetu i teret i da zatim ne bi upao u veliku tugu i žalost. Znaj da si se ne jednom već prevario i stoga ne pristaj više na tu obmanu, da sam sebi ne postaneš ratnikom i nemilosrdnim ubicom. 7. Ne pokoravaj se plotskoj slasti i pohoti, već plotsku žudnju za hranom i pićem obraćaj na božanstvenu čežnju, da bi božanstvena čežnja koja ti je svojstvena daleko odagnala tvoje duše tebi nesvojstvenu plotsku slast i pohotu i podarila tvoje duši utehu koja ti priliči. Rečeno je, ne živi čovjek o samom hljebu, no o svakoj riječi koja izlazi iz usta Božih. Matej 4.4. 8.
Plotska naslada, nesvojstvena ljudskoj duši, ne može da joj služi kao uteha. Ona je ušla u naš rod od Adamovog prestupa i po neminovnosti ova plotska propadljiva slast dopuštena je do određenog vremena. Jer mi još nismo naučili da kušamo od duhovnog jela i često nemamo želje da se naučimo, već ga se nepromišljeno odričemo i ne želimo da ga oprobamo razumno. 9. U budućem neskončivom veku mi ćemo se hraniti ne ovom hranom i pićem, već božanstvenom, netruležnom blagodaću presvetoga duha. Postarajmo se o toj razumnoj božanstvenoj hrani kojom ćemo se večno hraniti, jer u plotskoj slasti nema istinske utehe i spokoja, u njoj je naprotiv neprestana patnja i duševni nemir, u njoj je manje utehe, a više bola i tuge. Jer nesvojstvena, nastala zbog prestupa, telesna hrana ne može duši da pruži odgovarajuću utehu i spokojstvo, već neminovno donosi nemir i tegobu. 10. U plotskoj nasladi, u jelu i piću, nema duši mira i spokojstva, već svagdašnja borba i gorčina, mrak i tama. I sama ta hrana i piće uvek su spojeni s velikom brigom i metežom, pa ni u snu ne daju mira i spokoja, već stvaraju mračna priviđenja i valjiva maštanja. Božanstvena pak duhovna i besmrtna hrana, duševni je spokoj, tišina života, sloboda duha, prostranstvo savesti, sladost i svagdašnja radost. Hrane se, rečeno je, od izobilja doma tvojega i iz potoka sladosti svojih ti ih napajaš. Psalm 36, stih 8.